I da se ljudi dobro što što na mom kanalu. Znači imamo sad sjajno, sljedeći epizod. Ali samo što započinjemo novo. Sad ću vam kažem što počinjemo gost. Znači ja uđu ovako vidjeti. Vidim, sve iz početka. Ja kažem, sve iz početka. Ovo sam stigao prvo petog. I ovak, da ću pa malo, no, znam se, pa sad igram miliona. Dok, sad igram lik. Sad ćete vidjeti, samo nisam snimao do 5 miliona, to nisam snimao, samo snimao sad dalje snimamo. Pa, počnemo. Evo, kako se nastavila da pravim ime. Da, ušli smo u Palermo, Cagliari, ne znam. Aj, evo bi tu sada je ovo, sve, borbo. Evo tu bacamo naš latu, rije, eto. Bacimo se ovdje, evo smo mi. Bacimo ovdje. Znači ovo je kao, ajde kažem ćemo da je treća epizoda, ali samo novi početak. Ajde, ovako ćemo da, ajde, tako ćemo da. Sad ćemo sve, treća epizoda, novi početak, tako. Tako ćemo. Ne, evo, kada su igrali sve jedan, super. Idemo dalje. Znači, sad nećemo kao 10 puta pređemo jednom, nego ja sam sad idemo, tako što koliko pređemo. Zato je svako. Sad strpim, ne, evo sam ja opet. Ja sam sebi ime ime, ja sam nam ne ime, ja. Nisam mrzalo da sam bravo, ja sam ja da sam ime. Vidite su kad pre, samo jedna novost predati, super. Idemo. Ja sam opet, ako sam ni tu vrti. I sad kako je ovo privodi? Ali imamo samo ljudi lagano, i opet su stavili. Kako gospodi, evo što. Idemo. Stopa, dobro ga. Majko. Tu je sunce. Jebem ti kod mene. Kod mene. Jao je. Ko? Idemo, topokod, to će. Moram da, znači ljudi moram da. A ću što išto sjećam. Ovo sve zatraši, to je sve nešto kupiti od tebe. Pa jebe. Kako si doći? Fri. Dobro. Ne, slabo to što što ti vidiš sebe? Kako? Kao iskoristite stoga, kako više? Kako ti radi toliko stegula, bariš više pobjeda, dva. Mislim, to su govorili njitova. Dobro, znači, da smo ali go, super. Super, momci, idemo dalje. Imamo još 3 srca. Imamo još 3 pune srca, a imamo još 3 evo. I dosta. Znači ja trudim da klipe budu što veći, pa to, da budu klipe što veći, već toliko ovdje vali dvaja. Dobro, trči. Trči da to. Pa, idemo. Tako. Uzet ćemo. To je free jedan put. To je free, kad ste go. Opet smo nekli, nemam negdje, što super. Dobro ti. Idemo na 20. nivo. Mi smo počeli jednu ligu, idemo. Bolji smo, sad ću sam već. Ubacujem na sada. To se potreban. Sva sam laka.
okolo idemo. Imam pijet i mogu nešto kupim. Ja sam mogu kupiti, mogu kupiti ili želimo. A stvarno, aha, možda što kupiti. Što bolje. Ali nema pa se daju. Koliko ti košta? Što ti košta 40? Koliko košta 10? Koliko košta 9? Koliko košta 40? 4, 5. Imamo bratstvo koji do grada. Neće nas gradu. Nešto gdje smo. Ja, malo smo brati, mali sad smo malo stati. Ajde, malo lepše. Bravonče. Tako. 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 I kako i dalje. Što ti goli, ja vrlo nas. Koga si je šao, idemo dalje. Imat ćemo... Ovdje. I da, samo da se zahvali za 22 subscribera. Puno mi ne znači. Uzgledi ono još 3, znači hoće klicu bude drug. Ajde, tada ćemo malo vidjeti. Ajako. Specijal, da. Ajde, kažemo specijal. Ili da će specijal za tolike. Specijal. To je bre u majku. Pa da ne mogu znati. Rekli ću koja je specijal. Ako bude kviz duže 20 minuta, ovo je specijal. Ako nije, nisam ništa rekao. Niste čuli sad. Ništa. Ja znam da će bude mnogo dug. Njemu, idemo dalje, mojci. Idemo na 15, lele, bere. Bravo, čem hav. 3-0 sad. No, ovdje se postane rođe tređe. Ma kako ide? Hori. Da vidiš ovo, ne mogu da biš. Idemo tači. Evo ga ne znam. Ej. Go. Ovo se završi kao četno. To se završi kao četno. Iskup. Ovo sad još počinje malo i teško. Dakle, stapa, grešio. I sad ne može srca. Go. Ide. Podvaj bre, momci. Momci, ne znaš kebiti. Evo koliko. Ne! To sad je pustila. Znači, idemo to hvala klip. Taj duh. Kako? Idemo. Ovo je koja 2 klipa danas. Koja 32 klipa. Ajde, daj gubiš. Dobro. Eto nam idemo srce cijelo. Idemo gotovo. Ne, a kako? Ne, kako? Ne, zavadi ono. Ne mogu prođevati malo i to. Wait. Sad je film možda se najbolj. Njemu. Ljudi vidite da ovo je zanimljivo. Mislim da sad zelav. Da stim do ovoga nivoa. I to. Ajde, sad je pokušaj. Ajde.
još jedan pokušaj sa šalj. Ajmo, zadnji pok. Sad da pređem samo ovo. Ovo treba da samo pređem. I pola sam da vala. Ne! Hvala. Ne, hvala ti. Eto. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj klip, ostavite like, sub i šerite, svi smo početku mislim da prešli. Ostavite like, sub i šerite, klikite, komentarište ga, a mi se vidimo sad. Ćao!